Malinois je, kao što sama reč kaže, poreklom iz Belgije i spada u grupu ovčarskih pasa, tako da je prvenstvena njegova namena bila da skuplja, okuplja stado, da čuva ovce. Zbog njegovih drugih karakteristika, znači velike pokretljivosti, jako dobrog temperamenta, velike mogućnosti da se koncentriše na plen, velike istrajnosti u detekciji tog plena, znači postao je jako dobar službeni pas i čak potisnuo u velikoj meri nemačkog ovčara koji je bio dugo vremena vodeći za to. Šta da kažem o rasi koju obožavam? Možda ću preterivati u nekim stvarima, ali jednostavno Malinois je visoko upotrebljivi radni pas. U suštini su veoma dobrog zdravlja, zahvalni su za odgajivača u smislu ne traže preterane uslove držanja, odnosno čak što više grejani prostori i neke stvari koje su dalje od prirode čak mogu da im donesu i neke degenerativne stvari u budućnosti. Znači, Malinois je jednostavno samo pas koji, mnogi bi rekli, najčešće nije za svakog. Ali opet mogu da vam kažem i to da u stvari psi nisu za svakog, bez obzira na rasu. Ne bi to samo delio na neke određene rase. Stvar je u tome da vi u okviru rase Malinois imate pse koji su jednostavno sa izuzetno jako izraženim nagonom, kod kojih taj temperament dolazi do izražaja i ti psi nisu baš pogodni za ljubimca. Dok opet imate, opet u okviru rase Malinois i pse koji imaju sve te karakteristike Malinois, znači pokretljivost, neku želju za kontaktom, taj intelekt što najčešće nosi Malinois, ali jednostavno što bi odgajivači rekli nisu toliko ludi za plenom, odnosno daleko su prijatniji kao psi ljubimci. Tako da jako je bitno da čovek u odabiru ima prvo sreće kako će kuće odabrati, u šta će ono u stvari da izraste, a s druge strane puno zavisi i do njega samog. Se neko odluči da Malinois drži za ljubimca, znači to svakako mora da bude osoba koja može puno vremena da mu posveti. To je pas koji jednostavno traži dosta rada na terenu, odnosno mora da zadovolji te svoje neke prirodne potrebe u kretnji, na nekom treningu, bilo kakve vrste i to. Ali ono što je jako bitno za vlasnike u stanu, posebno u, da ne kažem, prve godine, druge godine života, da pas ima, kako da kažem, striktno određen život u stanu. Ja bih svakom tu preporučio, znači, dok god se bavi sa psom, da taj pas bude pored njega. Od tog momenta kada se vrši bavljenje, pas mora da ide u svoj varikenal do sledećeg izlaska. Znači, ako vi psa od starta mu ne date šansu da on stvori loše navike, u jednom momentu, znači, će on moći da živi pored vas, da spava na svom određenom mestu, a jednostavno će to biti životinja koja nije ni stekla te loše navike. Dok obrnuto, ako mu vi pustite, znači, rešite se da nabavite varikenal, da ga ipak zatvorite, a dotle vam je već, kako da kažem, uništio više stvari u stanu, znači, on ima to iskustvo, on želi to ponovo. Znači, vi morate fizički da ga ćušnete, da mu to ne dozvolite, kvarite odnos, kontakt. Znači, od starta treba čovjek da bude spreman na jednu ozbiljnu stvar. Malinois je u suštini jedna od najzdravijih rasa za sada. Zbog čega on je dalje tako prirodna i široko i veoma upotrebljiva rasa, zato što malo ljudi ga vodi na izložbe. I znači, dok god izložbeni svet ne preuzme Malinois, jednostavno standard eksterijerni potisne radne, odnosno zdravstvene karakteristike, on će biti takav.
Najveći problem kod malinova je ako ga neko zapusti. Znači, ako će ga neko držati u boksu zatvorenog, u dvorištu bez bavljenja, znači, to je najgora stvar za njega.